toplo vreme uvek donosi veće učešće dvotočkaša u saobraćaju. Vozači motocikala, mopeda i bicikala trebalo bi da vode računa o pravilima u saobraćaju i o svojoj bezbednosti, ali bi i ostali vozači trebalo da ih poštuju i smatraju ravnopravnim učesnicima. Obzirom da je pojačan intenzitet ove kategorije učesnika u saobraćaju, ostali učesnici u saobraćaju prosto nekako nisu navikli na njihovo prisustvo i neophodno je da se poveća opreznost i budnost svih učesnika u saobraćaju, ali i sama opreznost i pozornost vozača i putnika na motociklima, vozača mopeda i vozača biciklista. Ostali učesnici u saobraćaju takođe moraju biti na oprezu, odnosno da poštuju pravila saobraćaja, da pravovremeno daju propisanu signalizaciju, da ustupaju prvenstvo prolaza i da ispoštuju sve ostale segmente bezbednosti kako bi se očuvalo povoljno i stabilno stanje bezbednosti svih učesnika u saobraćaju, pa i ove kategorije o kojoj sada govorim. Za vozače motocikala i mopeda nulta je tolerancija na prisustvo alkohola, te je kazna 5.000 dinara za 0,20 promila, dok je za nenošenje kacige 10.000 dinara. Oba prestupa povlače isključenje iz saobraćaja. Kada govorimo o toj obaveznoj zaštitnoj opremi, Zakon o bezbednosti saobraćaja kao obaveznu zaštitnu opremu propisuje zaštitnu kacigu, a preporuka je svakako da vozači i putnici na ovoj kategoriji vozila budu odeveni u svetloj odeći zbog lakšeg uočavanja od strane ostalih učesnika u saobraćaju, da kacigu koja je obavezna takođe bude označena nekim reflektujućim detaljima, a naravno apel da se ispoštuju sva ostala pravila saobraćaja i tek tada se može očekivati i samo tada znači njihovo bezbedno učešće u saobraćaju. A kad kažemo bezbedno, znači bez ikakvih posledica. Telo vozača bicikla, motocikla, mopeda ili putnika na motociklima direktno izloženo tim nekim delovanjima spoljnih faktora, mehaničkih sila i ostalo. U slučaju eventualnog pada direktno je izloženo telo, znači tlu, delovanju fizičkih sila i samim tim posledice budu veće. U nekim drugim slučajima prilikom kontakta sa drugom vrstom vozila takođe dolazi do neželjenih posledica koje su, s obzirom na to da je telo nezaštićeno, da kažem, automatski posledice bivaju katastrofalne. Zbog toga se i preporučuje ova obavezna oprema na vozilima, konkretno na biciklima, gde ona nije propisana kao obavezna, ali je svakako preporučljiva. Na našem području nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom u poslednjem periodu kada su u pitanju dvotočkaši. Na veliku radost kod nas je situacija kada je u pitanju stanje bezbednosti saobraćaja ove kategorije učesnika u saobraćaju povoljna, uzimajući referentni period 2023. i prva tri meseca 2024. godine, možemo konstatovati da je stanje bezbednosti saobraćaja ove kategorije stabilno i povoljno, da nije bilo registrovanih saobraćajnih nezgoda sa najtežim posledicama. U navedenom periodu je registrovano 30 saobraćajnih nezgoda u kojima su učestvovali vozači ili putnici ove kategorije, a od tog broja je 11 lica zadobilo teške telesne povrede, a 17 lica lakše telesne povrede, dok poginulih lica nije bilo. Motociklisti su po zakonu obavezni da nose kacigu, dok biciklisti nisu, ali je to svakako poželjno. Janković je ovom prilikom pohvalio i saradnju sa motoudruženjima na teritoriji grada.